I pozdravimo ljudi, dobrodošli u novi Clash Royale video. Kao što vidite, danas smo u Areni 7 i danas smo otvarali clan chest. Uglavnom, kao što vidite, ovo je moj klan, Monster Boys, od prošlog puta. Veliki pozdrav za njih i veliki pozdrav za svih ovih 10 prvih likova, evo ja sam 10. koji su učestvovali za clan chest. Uglavnom, klan je super, ali ja ću nakon ove epizode morati da livam, da odem u neki drugi klan. Uglavnom, kao što vidite, imamo i Magical Chest, to je za sljedeću epizodu. Inače, ja sam do sada otvorio 3 ova clan chesta i nisam dobio ništa nešto dobro. Dobio sam tipa 1 epic, 2 epic ili ništa nešto posebno. Ok ljudi, sad ću na ekranu da vam pustim šta sam dobio u svom 4. clan chestu. Da ljudi, ja ne mogu da verujem, dobio sam 3 različita epika, 24 battle lama, što je nova rare karda, i neverovatni legendary miner. Znači, ja nisam mogao da verujem, vrištao sam ovdje po kući. Nadam se da vam se sviđa miner, pošto ste rekli da ne volite Infernal Dragona, a ja ga volim, on je i dalje moji omiljeni. Inače, ovo su karte sad po rarityu stavljene. Evo ga miner. Inače, šta sam htio da vam kažem, da, dobio sam vešticu, giant skeletona i velikog peku, i posle svih njih sam dobio i legendary minera. Tako da njega ćemo staviti u deku umjesto Goblin's Barrela, pošto isto eliksira košta i to. Naravno, ovdje vidimo Magical Chest od Arene 7 koji sam malo pre dobio, znači da sam znao sačekao bi pa bi i njega otvorio u klipu. Ali to čuvamo za sljedeći klip Clash Royale-a, tako da ako hoćete novi klip Clash Royale-a, obavezno lajkujte video i da probamo da pređemo 1000 lajkova ako ikako moguće. Obavezno se subscribe-ujte ako ste novi i krećemo u prvi battle. Evo nas u prvom battle-u protiv ovog lika. Nadam se da nema toliko dobar deck. U level 8 je, ja sam level 7. Mada, ja obožavam svoj deck, ja sam ga pravio, tako da mislim da će sve ok da prođe. Skupit ću negde oko 10 eliksira, mada, ajoj, da li da ga ispušam, aj prvo ću samo minera da stavim, ako je ovdje hog, da ovdje je hog, to onda čak i nije loše. Aj stavit ću ovo ovdje, ove ću da zepujem i ladno sam omašio zep, bože ubi me. Ali on je meni zajedno zep, tako da i nije loše toliko, nije loše toliko. Skupljamo 8 eliksira za push hog i valkirija koji se boostaju. To mi je jedan od omiljenih puševa, kao što vidite ovako. I sad tu stavimo minera, na primjer, to bi bilo vrh. Još imamo 2 ova iza, ok, ovo je baš, ovo smo baš super odradili. Nije loš push, nije loše prošlo. I stavljamo ovako fireball, taman vešticu duništimo. Nice. Ovo je po meni bilo super. Da li da stavim još jednog minera ili bolje da stavim malo u odbrani. Mislim da je to dosta bolje. I stavljamo ovako na viča, nice, nestao je. Stavljamo minera i mislim da mu rušimo ovaj tower uskoro. Da treba, ovaj miner jeste level 1, jeste da je malo slab, ali po meni je i dalje on super. Nice. Ok, on uništava i... wow, samo 4-4, aj to ćemo da zepujemo, to ćemo čas da zepujemo. Nice, njegov problem je što stavlja minione baš tu gdje ne treba. Ali je dobar push napravio, možda nam skine tower, možda nam skine tower, ajmo brzo. I skinuo nam je tower, da li je moguće ljudi da nam je skinuo tower, da je ovako dobar push napravio. Nema veze, stavljamo ovdje još jedan furnace, da imamo dobru odbranu. Obično pustim tako da mi jedan sruše, tako da ja mogu njima ostale. Sad ćemo opet mi da napravimo mnogo bolji push od ovih njegovih gluposti. Stavljamo Volkiru ovdje, idemo tako je. Stavljamo njega tu, on će ovako. Idemo Minions Horde, ajmo požuri. I mislim da je ovo jedan odličan push, ako on stavi još nešto bit će super. Nije ništa stavio, dobro je. Nije toliko loše, nije toliko ni dobro. Evo su ovi ovdje minioni. Jaoj. Da, oni su svi ovdje uništeni. Idemo mi ljudi, naš push treba nam 10 eliksira. Idemo brzo, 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 brzo. Minions Horde, nice. Mislim da možda čak i dobijamo. Ako ovaj push prođe dobro, ali nije dobro prošao. To je jako loše. Koliko mi je ostalo? 1300 mu je ostalo. Moramo dobro da se odbranimo sad. Ajoj, stavio je nam i hoga i rage. Pa dobro, jednom nas je udario 2 puta. Što je jako loše, realno. Ovdje smo ovo dobro odradili. Idemo sad hog, idemo miner.
Idemo miner, ajmo sad, ajmo sad. Hoga i minera, malo nam je zalagovalo pa je mineru trebalo malo više vremena. Stavljamo ovdje furnace, 700 HP-a ima novom. Ajmo sad će malo manje dima, nadam se. 500, ajoj. Kako ćemo sad push? Sremo minions horde, još jedan. Ajmo hog. Ajmo miner, još samo nekoliko sekundi ostalo. Ide hog, ide miner. Mislim da ćemo uspjeti da mu srušimo. Ajmo, to ljudi, to. S pomoć minera pobjedili smo 2-1. Nice ljudi, nisam mogao da vjerujem da ćemo pobjedimo. Plus 29 trofeja. Chest slot nam je full, ali 15 coinsa, što je ljudi super. Nice, jako mi je drago što smo uspjeli. Sačekat ću ovaj chest da mi se otvori. Onda postoje ovaj magical. I to ćemo da otvarimo, nadam se, u sljedećoj epizodi. Znači, obavezno lajkujte video i subscribeujte se. Ja mislim da je to bilo to. I da je ovo možda čak jedan od najboljih chestova koje ćemo ikad otvorimo. Jer smo dobili legendary minera. I plus 3 različite epic karte. I plus smo dobili ovaj battle ram. Tako da eto ljudi, nadam se da vam se svidjela epizoda. Možda napravimo neki full legendary špil ili tako nešto. Uglavnom, bilo bi super kada bi još jednu legendary kartu dobili, onda bi opet pravio novi klip, ali vidjet ćemo. Tako da, nadam se da ste uživali. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!